Pratite 15 minuta. Mi smo danas gosti Prve niške gimnazije Stevan Sremac, a povod je što ova gimnazija obeležava 143 godine rada. O tome zašto je ova gimnazija bitna gradu, zašto je bitna učenicima kako onima koji je pohađaju, tako i onima koji su odavno otišli, razgovarat ćemo danas sa direktorkom Jelenom Milošević. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Profesorkom Vesnom Jelićijević, tačnije penzionisanom profesorkom, je li tako? Tako dobar dan. Dobar dan. I sa Unom Dimitrijević, učenicom koja osvaja brojne nagrade i koja ovih dana na najbolji način i predstavlja školu. Evo, direktorka, da krenemo od vas. Stvarno ste lepe aktivnosti pripremili koje i građani mogu da pogledaju i da im približite školu ovih dana. Pa, ja zaista ne znam da li treba predstavljati da li treba predstavljati Prvu nišku gimnaziju Stevan Sremac. Ona je već sama po sebi čuvena, ali je naša obaveza da ispratimo tradiciju, da nastavimo tamo gde su mnogo pre nas neki započeli ovu priču i započeli slavu ove naše velike gimnazije. Samim tim je to velika čast, ali i velika obaveza. Za one koji ne znaju toliko, gimnazija je osnovana 1878. godine. Da, 1878. godine, 143 godine postojanja. Godinu dana iza toga je i čuveni profesor, veliki gospodin Stevan Sremac, koji inače, to je kuriozitet, mali broj ljudi zna za to. Juče mu je bio dan rođenja, tako da je dan osnivanja škole, dan kada slavimo dan škole, istovremeno i rođendan profesora Stevana Sremca. Brojne su znamenite Nišlije kasnije postale poznate i u svetu ovu gimnaziju i završile, pa je zanimljivo onako verovatno i sadašnjim učenicima da znaju da dele klupe sa njima. Mislite da navedem sve da, koje, da, to ću da. Možda da ostavim profesorki između ostalo koja možda bolje svedoči, ali evo ja ću navesti jedan kuriozitet između ostalog i taj da je ova godina istovremeno i zato nam je i Svečana akademija između ostalog delimično i bila u znaku svega toga. 60 godina od smrti čuvenog, možda najčuvenijeg đaka ove gimnazije, a to je Branko Miljković, naš veliki pesnik. Kad smo kod tih čuvenih manje ili možda manje poznatih đaka, dobra profesorka, evo da vidimo, da istaknemo, možda bi gledocima bilo zanimljivije, kome ste vi predavali od tih, da kažemo, znamenitih? Pa dobro, potreban je izvestan broj godina da bi neko dostigao taj nivo da postane toliko poznat da bismo ga ovde spominjali. Ja sam više za to da pređemo na neku tradiciju i da kažem da je iz ove škole izašlo mnogo i univerzitetskih profesora, dekana raznih fakulteta, zatim lekara, inženjera i bezbroj ljudi. Ne bih sada navodila imena. Koliko godina ste radili u ovoj školi? Pa to je zaista puno. Morat ću da izračunam 30 godina u ovoj školi. Predavali ste fiziku? Da, pre toga u nekim drugim školama. Ovde sam 30 godina predavala fiziku, ali isto tako sam i đak ove škole, koju sam upisala davne 1972. To mora tako da se kaže. I eto, prošlo je 45-46 godina od kako sam ušla u ovu školu. Šta je u školi ostalo isto? Eto, upisali ste 73. pa ste došli da radite 90. Od ove godine ste u penziji. Šta je škola zadržala kao ono što je bitno i što se ne menja, a gde se prilagođavala tom nekom vremenu i zahtevima? Pa naravno, obrazovna i vaspitna funkcija je ono što ostaje u svakoj školi, pa i ovoj. Izuzetno se vodi računa o svemu tome. A ono što je različito, što bih ja izdvojila, jeste drugačiji odnos profesora i učenika, znači jedan bliži odnos, mnogo veće interesovanje za svakog učenika, za njegove probleme i pomoć u svemu tome. Ipak je nekad bilo malo drugačije, profesori su bili malo nedodirljivi, da tako kažem, a sada je to znatno izmenjeno i naravno da ne spominjem sav svu ovu tehniku koja nas prati i koja zaista omogućava i koja je poslednjih godina i ove možda godine postigla neki svoj, tako reći, maksimum, to je nešto što je zaista izmenjeno. Jel ustaju još đaci kad uđe profesor u učionicu, da vas pitam? Pa ima toga, ne baš potpuno, ali ima toga, dešava se. Ali ne insistiramo na tom. Dobro, neki drugačiji vid pokazivanja, poštovanja možda tražite, mislim.
ako ćemo u tom smislu da gledamo. Pa disciplina je ono osnovno. Evo, sa Unom da porazgovaramo. Prvo da pitamo, ti si drugi razred filološkog smera. Druga godina kako si u školi, međutim, možemo reći, više si provela online do sada nego u školi. Da. Trenutno imate nastavu, nadamo se da će tako i da ostane. Pa je li bolji osjećaj biti ovako u pravoj učionici? Jeste, definitivno, zato što se osjeća duh i zapravo stičemo neku pravu sliku kako je zapravo biti u srednjoj školi, što, eto, igrom slučaja moja generacija nije imala do negde sredine osmog razreda i da kažemo u prvoj godini, eto, sve smo bili polovični, pola odeljenja, uopšte se nismo, da kažemo, na neki način upoznali, ali eto, baš je zapravo lepo i čast mi je što smo, eto, što opet, bez obzira na celu situaciju koja se i dalje odigrava, napolju jesmo zajedno i držimo se zajedno, pomažemo se konstantno, opet je, naravno, ume da bude i naporno, kao što i jeste bilo, bez obzira da li je to online ili uživo, ali opet stiče se ta prava slika srednje škole. Zašto si ti odlučila da upišeš ovu gimnaziju baš? Pa mogu da kažem da sam uvek bila zainteresovana za jezike i za opšte društvene nauke. Nisam tip koji voli baš društvene, prirodne nauke, ali društvene su tu, jezici, to je nekako nešto što ja najviše volim. Govorim više jezika, imala sam tu zapravo priliku da budem u Španiji ovog leta i da provedem mesec dana učeći taj jezik, gde sam, eto, na neki način stekla tu neku osnovu, probudila jezik i... To je bila neka razmena preko škole? Pa, ne preko škole, ali zapravo privatno učim španski. Dobro. Što ovde učim italijanski kao treći jezik, dok latinski jezik, koji je, da kažem, osnova svih tih romanskih jezika, o čemu je zapravo i bila ova predstava koja je juče se održavala, jeste, da kažemo, baza ta svih tih romanskih jezika i nešto što je zapravo bitno. Bez obzira na ove teškoće koje je donela online nastava, vas to nije sprečilo da osvojite brojne medalje i priznanja na nekim takmičenjima. Prošla godina je bila, naravno, u znaku korone, kao što je to i ova, ali nam je ministarstvo ipak dozvolilo i rešilo da đacima omogući da se takmiče onima koji su to želeli. I tako da u posljednjem trenutku, s obzirom na to da je negde maltene u posljednjem trenutku bilo obnarodovano i sve je zavisilo od epidemiološke situacije, će biti takmičenja, mogu reći da smo za to kratko vreme postigli značajne uspehe. Eto, pet republičkih mesta, prva tri iz istorije u Srbiji, najbolji, ne samo najbolja, prva tri mesta generalno, to svedoči više nego bilo šta koliki je to uspjeh. Zatim treće mesto iz engleskog jezika u specijalnoj kategoriji, treće mesto iz geografije. Tako da, eto, iz različitih oblasti pokrili smo, eto, kažem, i različite oblasti i doneli pet prvih mesta. Međutim, naravno da to nije sve. To su takmičenja pod pokoriteljstvom ministarstva, ali su tu bile i brojna druga angažovanja učenika. Sve moguće, na sve moguće načine su želeli da se uključuju te vannastavne aktivnosti, sad definitivno pokazalo koliko im je sve to nedostajalo. Tako da su učestvovali na brojnim i konkursima međunarodno priznatim. I ono što je meni negde možda najlepša priča, to je da su nastavili da se bore za tu čuvenu našu DSD diplomu za međunarodno priznati ispit iz nemačkog jezika i da smo prošle godine imali maltene čitavo odeljenje koje je prošlo DSD 2 ispit i to ne znam koliko ste upoznati sa tim, to je nivo C1, što je velika stvar, ogromna stvar, i DSD 1 ispit takođe organizovan u školi. Da objasnimo samo gledalcima, to konkretno znači da učenici koji završe bilingvalno odeljenje, nemačko bilingvalno odeljenje, dobijaju međunarodno... Ne, oni imaju mogućnost, oni sve vreme, s obzirom na to da njima nemački jezik prvi strani jezik, oni imaju mogućnost, ukoliko to žele, da izađu na ispit. Međutim, bez lažne skromnosti, mislim da smo po broju prijavljenih đaka i oni koji dođu do te diplome na kraju školovanja,
mislim, na prvom mestu i odnosu i na Filološku gimnaziju u Beogradu i na odnosu na neke druge škole po broju prijavljenih. Bar nam je to tako statistika pokazala. Posle ćemo malo da pričamo i o novom smeru koji je krenuo ove godine, ali pre scensko-audiovizijalnog da se vratimo na period kada je gimnazija imala jezički i matematički smer, je li tako je bilo? Tako je. Vi ste pripremili zanimljive izveštaje, možete i da ih uzmete da vam budu bliže. Tu su spisak imena svih učenika koji su završili gimnaziju, je li tako? Tako je. Evo, ovo je izveštaj za školsku 72. 73. godinu. To je godina kada sam ja završila prvi razred ovde. I ovo je jedan podsjetnik na to šta je sve škola radila, ko su bili profesori, ko su bili učenici, kakav su uspeh učenici postigli, šta su radili na maturi, ko su bili Vukovci, dobitnici Vukove nagrade. Evo recimo, ja ako to mogu da okrenem, evo te godine, ovo je ukupan broj Vukovaca za celu školsku godinu, dok sada imamo... To je devetoro. E, da, to je to taj broj. 73. je li tako? Tako je. A ove godine koliko je bilo, izvinite, koliko je bilo Vukovaca, direktorka? Pa malo više. Pa podeljenju. Malo više, pa prilike podeljenju. Tako da imamo te neke informacije, a ja sam sticajem okolnosti malo istraživala i došla do izveštaja koje čuvamo u holu škole, a evo ovde je jedan. Ovo je za školsku 1927-28. godinu. U hodniku imamo za 1911. i 1939. sa izvanrednim podacima za koje smatram da će naše novo odeljenje istorijsko-geografsko moći da koristi kao neku bazu za neka istraživanja i na temu istorije. Je li zanimljivi ovi podaci učenicima? Pretpostavljam da je veliki broj onih čiji su roditelji išli ovde, pa je li dođu da potraže da vide gde su roditelji u tim nekim podacima? Ja sam imala običaj da sa učenicima porazgovaram i na tu temu i rado slušaju. Rado slušaju o istoriji škole, o svemu onome kako je nekada bilo. Nekad se malo i čude nekim stvarima, jer ovde ima i oni koji su ponovili razred, izbačeni iz škole, što sada nemamo. Šta je to što ih najviše čudi sem tih vaspitnih metoda? Šta danas ne bi moglo da bude njima? Što danas ne bi mogli da zamisle? Da, da, pa ne bi mogli da zamisle jednostavno tu disciplinu koja je postojala tada. Eto, mislim da im je, opet ja se vraćam nekako na taj vaspitni deo, uvek disciplinirao. Inače, što se obrazovnog dela tiče, on je bio i tada maksimalan kao i sada. A što je vama bilo najteže da prihvatite od ovih novih metoda rada? Od novih metoda, pa malo ovaj tehnički deo nas je zatekao, nas koji smo u nekim, da kažem, malo starijim godinama, ali smo uz pomoć škole, mi smo imali ovde obuke, izvanrednu pomoć stručne službe na tu temu. Ja sam se lično toliko prilagodila da mi je to postalo normalno, ali to jeste bilo malo teže. Ja se dopisujete sad iz penzije sa starim učenicima, sad kad ste savladali mreži. Kako da ne, kako da ne. Evo, spomenuću sada, ako nije problem, našu bivšu učenicu koju ćemo angažovati da održi jedno online predavanje. Radi se o Vidi Protić sada Rajkovača, koja radi kao arheolog u Kembridžu i koja hoće da malo komunicira sa našim učenicima na temu arheologije i istorije. Hvala vam puno. Evo, Una, ovih dana priprema bila bogat program. Učenici pripremali razne stvari. Šta je tebi bilo najzanimljivije od svih ovih predstava, koncerata, akademije? Pa, mislim da celokupna priča i sve kako je osmišljeno zapravo bilo dosta zanimljivo, pogotovo nekako u početku smo samo mi koji smo spremali taj deo sa romanskim jezicima koji je bio na kraju. Mi smo bili kao sami i sami se pripremali, gde tu stvarno, u pauzi uzmemo klavir pa pevamo svi zajedno, što je stvarno bilo jedno lepo iskustvo. I meni je do duše prvi put da uopšte na danu škole učestvujem, pošto prošle godine uopšte nismo ni mogli, a nadam se da ću i preostale dve godine.
Veliki broj poena potreban je da bi učenici upisali gimnaziju. Za koji smer je potrebno najviše poena da osvojite? Pa znate kako, za sva specijalizovana odeljenja organizovani uvek poseban prijemni ispit koji je negde u različitim periodima, sad su prošli i preprošle godine je bilo početkom maja meseca i to su bodovi koji se računaju zajedno sa završnim ispitom i zajedno sa uspehom iz škole. A istovremeno, paralelno sa tim upisujemo tradicionalno veći društveno-jezički i prirodno-matematički smer i mogu da vam kažem iz godine u godinu sve veći broj bodova koji je potreban za upis, a o tome svedoči veliki broj molbi iza toga onih kojima je Sremac bio prva želja, ali to nisu uspeli da upišu, pa kasnije traže prebacivanje, mogućnost da se prebaci i da uđu u školu. Od ove godine imamo, to ste me već eto i pitali, imamo dva novodljenja, jedno od prošle godine, jedno od ove i to je, jedini smo u gradu, prošle godine bili prvi u zemlji, među prvima, pardon, ove godine smo pristupili tom malom broju gimnazija iz Srbije sa tim drugim odeljenjem, prošle godine smo upisali posebno odeljenje, odeljenje za učenike, specijalizovano odeljenje za učenike sa posebnim sposobnostima za geografiju i istoriju, a od ove godine još jedno onako potpuno zanimljivo, autentično odeljenje za učenike sa posebnim sposobnostima za scenske i audiovizualne umetnosti. Hvala. Profesorka, kako se vama čini ovo novo odeljenje? Nova odeljenja su izvanredna. To su deca koja zaista sve mogu. Oni su se opredelili za nešto, ali zaista mogu da savladaju nastavni plan i program iz svih predmeta. I ono što sam ja vrlo često njima govorila kada se oni pitaju, evo kao što Una kaže, ona nije za prirodne nauke, više je za društvene i za jezike, pa zašto bi oni morali na tim smerovima uopšte i da uče nešto iz prirodnih nauka? Ja sam im uvek govorila da je to zato što je potrebno da znaju način razmišljanja. Znači, dobijaju neko bogatstvo u različitim načinima razmišljanja i zatim i prilagođavanja raznim situacijama. I mislim da oni kada to ispoštuju i u raznim dogovorima dostižu maksimum u predmetima koji možda i nisu neka njihova specijalnost. Ili o broju Vukovaca nekada, o broju Vukovaca sada. Vi ste nekoliko decenija proveli u ovoj školi. Koliko ste vi morali da menjate kriterijume? Pa da, kriterijum se menjao. Bilo je drugačije, naravno, svi to znamo koji smo išli nekada u školu. Moramo da se prilagođavamo vremenu, moramo da se prilagođavamo deci. Deca odrastaju na način koji je sasvim drugačiji nego što smo mi odrastali. Sve im je dostupno. Oni imaju mnogo više znanja od njih i mi možemo da učimo. Tako da kriterijum je, kažem, opet nešto što se postiže u dogovoru sa učenicima. Tako, to nije uopšte, bar meni, nikad bio problem. Znamo kada razgovaramo sa profesorima da su to uvek ljudi koji su uvek puni anegdota što se tiče ekskurzija, časova i svega. Ali imate vi onako neku nešto najzanimljivije što volite da ispričate i što vam je ostalo u sećanju? Pa da vam kažem, zaista ima puno tih nekih stvari. Evo jednu ću sitnicu izdvojiti. Kada ste i pitali o tome kakav je nekada bio kriterijum i odnos i tako dalje, upravo ovde u nastavničkoj kancelariji ja imam tri učenika kojima sam bila odeljenski starešina. Dve učenice kojima sam bila odeljenski starešina bile su sa mnom na ekskurziji jedne godine u Užicu. I bili smo smešteni u nekom velikom hotelu koji je imao 12 spratova, liftovi nisu radili, morali smo da idemo pešici i tako dalje. Ja sam rekla da ne smeju da izlaze iz hotela, odnosno da moraju za sve da me pitaju. I dolaze dve učenici i kažu, razredno da pitamo nešto, jel možemo da izađemo? Kažem, zašto? Pa samo ovde na trafici da kupimo film za fotoaparat. Znači, to je toliko, eto, bila neka disciplina i dogovor da su za tu sitnicu došle da me pitaju da li mogu da izađu iz hotela. Mislim, danas je malo ipak i drugačije. Evo, simbolično čujemo i zvono. To je otprilike vreme kada bismo mi i završili našu emisiju. Hvala vam na gostovanju i evo da vam mi poželimo da sledeće godine priredbu imate onako u punom sastavu i bez nekih većih epidemioloških mera. Hvala i vama što ste došli da nas pitate o nekim lepim stvarima i da razgovaramo, jer to je ono što jeste smisao naše škole. To je da održimo duh nekadašnjeg vremena i da spojimo tradiciju sa ovim modernim i da škola ostane škola u pravom smislu te reči.
Pratili ste emisiju 15 minuta. Moje ime je Milica Milojević-Kostić.